Ovo je... Ja da sam dete, ja bi ovo svaki dan jeo. Ćao društvo, dobrodošli na moj kanal, dobrodošli na još jedno druženje na kanal Iggy the Cook. Danas sam rešio da vam predstavim jedan zanimljivi prilog koji odlično se slaže uz meso, odlično ide uz kobasice, ja sam se odlučio za kobasice. U pitanju je zapečeni pire krompir, ne znam da li ste ikada to jeli, to je jako zanimljivo. Vi napravite ovako, dekorišite ga i siguran sam da će vaši najbliži to sa slašću da pojedu. Odlično ide uz razna mesa, ide uz ribu, ja sam se odlučio za kobasice. To je već proverena kombinacija. Pa hajde da vidimo kako izgleda taj zapečeni pire krompir.
Eto, vidjeli ste kako se pravi zapečeni pire krompir, vidjeli ste da je jako zanimljiv, možda vaša deca ili najbliži ne vole krompir pire ili ne vole onako u tom njegovom prvobitnom obliku, ali ovako ako napravite, ja sam siguran da im se svidi. Pa hajde sada ćemo da probamo. Evo, on može čak i ovako prstima da se uzme, može i viljuškom. Sada ćemo da vidimo kakav je. Ovo je... Ja da sam dete, ja bi ovo svaki dan jeo. Ja se izvinjavam. Spolje je hrskav, unutra dominira krompir, naravno, osjeti se i beli luk, ima i ove dimljene paprike, uz ovo idu kobasice. Kobasice znamo da su odlične, pa nećemo sada da trošimo vreme na njih. Ako vam se svidao recept, zapratite moj kanal, to je potpuno besplatno, delite video, lajkujte. Na kraju videa ostavit ću spisak sastojaka da se brže i lakše snađete. I kao što ja volim da kažem na samom kraju, nikad nemojte jesti na prazan stomak. Prijatno!